Lice sve čestitke, mogle da bude i ubedljivije na kraju ovako kako je, tri razlike, ali važni su bodovi i ovim bodovima, kako sam malo pre rekao, korak po korak, vi ste stigli do samog vrha, Bor i vi. Pa tako je, znači ovom pobedom i definitivno smo obezbedili učešće u play-offu za popunu prve lige. Vrlo bitna pobeda za nas. Ekipa Paraćina je protivnik koji nama tradicionalno ne leži, njihov stil i način igre. Imali smo puno problema u prvom poluvremenu, ali dobro, nakon pauze malo smo i neke stvari i promenili i iz toga i došlo i par kontranapada i otvorenih šutera koje smo rešili i otišla je razlika na... I šta sad sledi do kraja? Nakon ove utakmice imamo još tri kola, kad se nakon toga kreće play-off. Vi ste sigurni da ćete kroz ta tri kola obezbediti play-off? Tako, definitivno ovom pobjedom smo obezbedili. Ne može vas niko stići? Da, Paraćin je bio konkurent za nama, ovom pobjedom smo se odrepili na tri kola. Ko će igrati u play-offu i kada će biti? U play-offu igraju ekipa Bora, ekipa Radničkog iz Kragujevca i gimnazijalac iz Pirota. Play-off počinje 19. marta nakon završetka ovog regionalnog. Hvala i sve čestitke. Hvala.